Daj, pusti me, ideš mi na živce, ajde. Ne viči na mamu. Ti malo šuti. Kak se to razgovaraš sa sestrom? Daj, molim te. Ajde, pusti to, ajde, odi van. Aj, van. Ajde, van. Pazi što govoriš ili ćeš dobit pljusku. Bogdan, što si mi donio? O, zaboravio sam. Što ćemo sad? Otkud si se ti stvorio? Ma ništa, vrata su bila otvorena pa sam ušao. Andreja, što je bilo? Što bi bilo? Pa, cijeli dan mi se ne javljaš na telefon. A, telefon. Da, upravo sam te htjela nazvati. Baš sam krenula prema telefonu i Andreja, zašto si me htjela zvati? Dogovorili smo se za izlazak. Pa da, jesmo. Ali ne možemo ići. Ja ne mogu. Ali Andreja, obećala si. Da, znam da sam obećala, ali jednostavno ne mogu. Opet si tu? Šta, ne možemo ni mrdnut bez tebe, a? Mihaj, idi u svoju sobu i budi miran. Mama mora s Danom o nečemu razgovarati. Molim te, lijepo odi u sobu. Okej, pustit ću vas same. Brini se ti za svog frajera kad se već ne brineš za vlastitu djecu, ajmo. Mihaj, pazi malo što govoriš. Ma otkud tebi pravo da mi naređeš u moje kući, a? Ti mi nisi tata. Mama, on mi nije tata i nikad mi neće biti. Idemo, Sofija. Pusti me na miru. Treba mu vremena. Molim te, daj mu malo vremena.